Da li ste znali da je Patrik zapravo zao? Pa naravno da ste znali jer sam već napravio prvi deo, a ovo je drugi deo. Dakle, ajmo malo da ga ubrzamo, da rezimiramo šta smo rekli u prvom delu. Dakle, Patrik uopšte nije bio glup. Patrik je u prošlosti odlučio da sam sebe zaglupi. Zašto? Zato što kada Patrik bude pametan, on postane opsednut moći i krene da šikanira i maltretira ljude koji su mu do tada bili dragi. Kao prevenciju od toga, Patrik je rešio da bude glup. Sad ide nastavak. Kada Triton vidi Patrika, dobije napad PTSP-a. Kao da je on Patrika znao od pre. Takođe, zašto Triton nosi zvezdu na nosu? Pa zapravo odgovore na ova pitanja ne možemo da dobijemo. Zašto? Pa zato što se ni Triton sam ne seća. Vidimo da je dementan, ali ako zagrebemo malo dublje, primetit ćemo par stvari. Osim toga što se Triton plaši Patrika, vidimo da se i Patrik podsvesno plaši Tritona. U epizodi kada je Sunđer Bob našao onaj pojas koji smanjuje ljude, kada ga je Patrik prvi put video, čovek je odlepio. Vidimo da je Patrik bio okrenut leđima, ali kada je osetio prisustvo Tritonovog pojasa i tehnologije, dobio je napad panike dok se nije okrenuo, a kada se okrenuo, video je da je to samo Sunđer Bob. Takođe, u ovoj epizodi vidimo da se Patrik podsvesno razume u tehnologiju koju koriste Triton i Školjka Boj. U onoj čuvenoj zajebanci jesi ga okrenuo na Vumbo, Patrik u stvari nije pogrešio, zato što je i Triton potvrdio da postoji Vumbo mod. Međutim, u sezoni 7, natrag u prošlost, vidimo najbolje primere o njihovoj povezanosti. U ovoj epizodi Sunđer Bob i Patrik idu kod Tritona i Školjka Boja i Patrik slučajno pod znacima navoda, kreće da udara po vremenskoj mašini i time ih vraća u prošlost svo četvoro. Baš u trenutak kada Triton i Školjka Boj imaju sukob sa Ražom. Ali tu se sve sjebalo zato što je Patrik pojeo tartar sos koji je trebao da reši Ražu. I to je uradio nekoliko desetina puta u različitim vremenskim linijama. Šta ako Patrik podsvesno i planski pokušava da sabotira Tritona i Školjka Boja? I ne možete da mi kažete, ne brate, on je samo glup. Pa mnogo je koincidencije ovde da je samo glup. Ovde stvarno možemo vidjeti da je Patrik imao sukob sa Tritonom i Školjka Bojem negde u prošlosti. Ali kada na sve ovo dodamo i Tritonovu zvezdu na nosu, onda sve postaje jasnije. Kada bi uzeli primjer da je Patrik nekada u prošlosti bio inteligentan i da je rešio da se reši svoje inteligencije, kako bi on to uradio? Pa vidite, i u stvarnom životu, a i u crtanom filmu smo videli da Patrik može da se regeneriše i da iz svojih regenerisanih delova on može da stvara nove verzije sebe. Pa sada ja vas pitam, šta ako je Patrik baš tako sebe zaglupio? Šta ako je svoju originalnu verziju samog sebe delio toliko puta na prostije i jednostavnije Patrike da smo došli do ovog Patrika danas koji ima očigledan manjak inteligencije? Ali pošto sve mora da stane u 3 minuta,